veče, poštovani gledalci. U večerašnjoj 57. TV Slagalici gledat ćete finalni susret Miloša Petrovića i Nemanje Malinovića u njihovom nastojanju da osvoje treće mesto u 104. ciklusu. Miloš je večeras na plavoj poziciji ili poziciji plavog takmičara. Vratili ste se na staro mesto? Da. Ali vama je sve jedno na kojoj god ste stolici. Sve uvek je dobro. Sasvim sve jedno. Jeste li spremni da krenemo? Nestrpljivi zapravo, ne spremni. Nestrpljivi pa i ne toliko, ali ja sam spremni. E pa dobro. Onda da počnemo, odnosno da prvo pozdravimo i Nemanju. Dobroveče Nemanja i vama. Spremni i vi? Nestrpljenja ima? Pozitivne treme? Pozitivne treme. Pozitivnog uzbuđenja u stvari, je li tako? Tako. Dobro, mala je razlika, 17 poena, je li tako? Jeste. Da, vidjet ćemo. To je dostižno, vidjet ćemo kako će biti. Neka pobedu volim. Je li tako, momci? Krećemo, Slagalice, prva igra. A večeras slova prvi bira Miloš. Izvolite, Miloše. Stop, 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 Što, stop, stop, Čno, stop, stop. Slž, vreme. Vreme nam je isteklo. Miloše, recite nam broj slova u vašoj prvoj reči. 9 slova. Kako je kod vas, Nemanja? 7. Da čujemo reči. Ožalošćen. Ožalošćen. Vaše? Složen. Složen. Prihvatamo ožalošćen, a naša je ovlašćenost i sadrži 11 slova. U nastavku ove igre pogledat ćemo slova koje će odabrati Nemanja. Izvolite. Stop, stop, stop. A to su slova EKA. Stop, stop, stop. DSA. Stop, stop, stop. PRR. Stop, stop. OMO, vreme. Nemanja, jeste li sad dobro prebrali slova? Samo 7. Samo 7. Kako je kod vas, Miloše? 8. Da čujemo reči. Paradoks. Vaše? Poredak. Poredak. Paradoks i poredak. Prihvatamo paradoksa. Naša je aerodromska i sadrži 11 slova. I naravno, u nastavku takmičenja je igra Moj broj, koju večeras prvi počinje Miloš. Izvolite. Stop, stop, stop. Tražit ćemo broj 361 pomoću brojeva 1, 9, 7, 6, 20, 25. Vreme. Thank you.
Koliko vam je pomogla ova kombinacija brojeva? Tačan broj. Odlično, znači dobro je. Kako je kod vas, Nemanja? 360. Slušat ćemo Miloša. Otvorna zagrada, 25 minus 7, zatvorna zagrada, puta 20 plus 1. To je to, fino. Naš postupak glasi ovako, otvorena zagrada 25 minus 6, zatvorena zagrada puta u novoj 20 minus 1. Na potezu je Nemanja, a njegov broj je sledeći. Izvolite. Stop, stop, stop. 192. Stop, stop, stop. Ovo su i ostali brojevi koje ćemo koristiti. 6, 8, 1, 8, 10, 25. Vreme. Prekidamo vreme, se saglasni obojica. Da. Odlično. Nemanja, da vas čujemo. Otvorena zagrada, 25 minus 1, zatvorena zagrada puta 8. To je to. Naš postupak je ovaj, 25 puta 8 minus 8. Početak igre Korak po korak je određen ovim korakom. Dolina je roman Luisa Bromfielda. Šta kažete? Miloše? Dalje. Vi Nemanja? Čarobno. Ne. Svadba je film Francija Štiglica. Još jedna, Miloš? Velika. Ne. Dalje. Evo trećeg. Jesen je pesma Desanke Maksimović. Šta kažete? Čarobna. Ne. Možda tužna. Nije. Sveska je dečiji časopis. Izvolite. Šarena. Ne. Dalje. Idemo dalje. Pesma je hit Bajage i Instruktora. Recite, Miloše. Dalje. Vi, Nemanja? Vesela. Vesela, tako je. I ovo su preostala dva koraka. Braća su slika Uroše Predića, udovica je opera Franca Lehara. U drugom delu ove igre vi ste u prednosti, Nemanja. Evo, počinjemo. Ima svoju poštu. Je li ovaj prvi korak dovoljan ili nije? Brza, brza. Nije? Vojska. Ne. Ima svoje kočije. Šta kažete sada? Kralj. Ne. Miloše, vi? Dalje. Evo trećeg. Po njemu je nazvan jedan transuranski element. Da li ste možda bliži rešenju? Ne. Vi, Miloše? Dalje. Ima svoje fontane. Izvolite. Možda Vatikan. Ne. Izvolite vi, Miloše. Dalje. Ima svoj trozubac. Poseidon. Ne. Šta vi kažete? Dalje. U antičkom Rimu bio je bog mora. Neptun. Neptun, tako je. I evo, poslednje koraka. Osma je planeta sunčevog sistema. To je Neptun. Skočko je pred nama, šest simbola i tačna kombinacija koju će prvo pronaći Miloš. Skočko, skočko, tref, tref. Čekamo novu kombinaciju. Pik, pik, herc, herc. Sada imamo dva, od kojih jedan nije na dobro mesto.
Pik, herc, karo, karo. Ista je situacija. Pik, karo, pik, zvezda. Bolje rasporedite simbol. Pik, karo, zvezda, pik. To je pravi način. Odlično. Miloše, odnosno Nemanje, vi ste na potezu, izvolite. Skočko, skočko, tref, tref. Imamo jedan simbol koji nije na adekvatnoj poziciji. Tref i tri pika. Dva pogođena. Tref, pik, zvezda, zvezda. Isto. Tref, pik, herc, karo. Tri pogođena. Tref, pik i dva herca. Dva pogođena. Tref, pik i dva karo. U poslednjem trenutku je stigla ili stigla. To je to. Evo igre Ko zna zna, koja sadrži 10 pitanja, a prvo glasi ovako. Kako glasi glagolski pridev trpni glagola roditi? Šta kažete, Miloše? Rodivši. Ne, vi Nemanja? Rođen. Rođen, tako je, to je tačan odgovor. Drugo pitanje pred nama. Koji je naš violinista nedavno proglašen vitezom reda umetnosti i književnosti? To je Nemanja Radulović. Očekuje nas sreće. Kako se naziva legura osmijuma i volframa od koje se pravi vlakno sjelice? To je osram. Evo četvrtog. Kako su nazivali revolveraša Williama Bonija? To je Billy Kid. Peto pitanje je pred nama. Koji je drugi, takođe stručan naziv za autonomni nervni sistem? Vegetativni nervni sistem. Evo šestog. Kako se zvalo poluostrvo na kojem je bio svetionik u Aleksandriji? To je Faros. Otvorit ćemo sedmo. Kozak Grigorije Melehov je lik iz romana. Tihi Don. Osmo pitanje. U kojoj zemlji je nastao animirani film Konjić Grbunjić iz 1947. godine? U Sovjetskom savezu. Evo i pretposlednjeg. Pregrađivanjem koje reke je nastalo jezero Vrutci? Miloše? Reke Đetinje. Tako je. I evo poslednjeg pitanja. Kako se zove verzija malog fudbala koji se igra u dvoranama? Nemanja? Futsal. Odlično. Na početku poslednje igre svega je poen razlike. Šta li će nam doneti asocijacije? Počnite, Miloše. A2. Daske. Kolona, pozorište. Ne. A1. Profesija. Majstor poda. Nije. A3. Glavni. Lomac. Tako je. Konačno, Pavle Vujisić. Nije. B1. Korali. Atoli podba. Ne. B2. Krst. Možete li? Dalje. B3. Ferrari. Nemanja? Kaluđer pod... Ne. B4. Vetar. Dalje. V1. V1 brdo. Dalje. V2. Kalifornija. Kolona V, Hollywood. Tako je, Hollywood. Glumac Hollywood.
Konačno, James Dean. Nije. G4. Salon. Automobil. Ne. G3. Ženski. Frizer, klona G. Frizer, naravno. I konačno. Idemo dalje? Dalje. Dobro. Konačno, Johnny Depp. Ne. Miloševi. Možete li? Dalje. Nemanja, pokušajte. Glumac, Hollywood, frizer. Dalje. Pod B crveni. Pod B crveni. A konačno? Požurite samo. Ne ide? Nemanja, vi? Dalje. Warren Beatty. A evo i objašnjenje. Čuveni glumac i reditelj Warren Beatty proslavio se između ostalih i filmovima Crveni i Hollywoodski frizer. Otvaramo drugu asocijaciju, odnosno to pripada Nemanji. Izvolite. A1. Umetnost. Slikarstvo. Ne. A2. Pravac. Kolona A. Impresionizam. Ne. A3. Marinetti. Klasicizam. Ne. A4. Budućnost. Futurizam. Futurizam, to je to. Je li dovoljno za konačno? Dalje. B1. Carstvo. Rim pod B. Ne. B2. Revolucija. Kolona B, Rusija. Rusija. Futurizam, Rusija. Konačno... Dalje. V1. Magla. Dalje. V2. Kiša. Kolona V. Izmaglica. Ne. V3. Beli. Sneg. Ne. V4. Siv. Kolona V. Oblak. Oblak, odlično. Sada konačno. Je... Kako? Dalje. Majakovski. Majakovski, tako je. Vladimir Majakovski. Majakovski je bio glavni predstavnik futurizma u ruskoj književnosti. Rešenje kolone V daju naslov njegove najpoznatije pesme Oblak u pantalonama. Treće mesto u 104. ciklusu osvojio je Miloš Petrović, koji ima 248 poena, dok Nemanja Malinović ima 232 poena. Prvo čestitke pobedniku. Hvala. Pa sjajno. E, sad imate mnogo razloga za taj vaš osmeh koji ne silazi sa lica, kakva god je situacija. Pa tačno tako, da. Pa naravno, mislim, ja sam rekao, prezadan sam i uopšte prolaskom kvalifikacija. Evo je već uspeh, obzirom da prvi put učestvujem u slagalici. Protivnik je bio odličan. Rekao sam da će neko ko je možda malko bolji ili ne pobediti, tako da izjednačena je bila borba. Zanimljiva gledalcima sigurno, nama onako. Kako je bilo? Pa dobro, napeto, naravno, napeto, do samog kraja. Tako da, eto, asocijacije su odlučile. Tako da... Hoće li Majakovski sad biti vaš omiljeni pesnik? Verovatno. Dobro, dobro. Čestitke i vama na osvojenom četvrtom mestu, pa to je sjajno. Ima vremena za vas, mladi ste, doći ćete ponovo u slagalicu kao i Miloš, pa možda budete i na prvoj poziciji, to se nikad ne zna. Ali kada je reč o ovom 104. ciklusu, ja mislim da je ovo izvanredno. Poslažen se dobar rezultat, čestitao bih protivniku na trećem mestu. Ključno za sve ove tri partije bile neopresnost moja u prvoj partiji, u prvoj igri. Mislim da sam tu izgubio ključne poene, evo sad se ispostavilo da je to presudna razlika. Još jednom čestitke protivniku, bio je stvarno dobar, pokazao izvanredno znanje u celom ciklusu i zasluženo svoje treće mesto. Tako je. I na ovom mestu završavamo večerašnju 57. TV slagalicu. Sutra uveče počinje finale našeg 104. ciklusa, dakle biće dobro. Budite sa nama i sutra uveče od 7 sati, a do sledećeg susreta želim vam svako dobro.